Bila je jedna čitateljka koja je imala fetiš do tamo 2005. da sedne u bus, 23-ka je bila u pitanju, znači... Znamo, iz Banovog Brda. Truckavo, i čita kanđe i onda se trlja ovo sedište u autobusu. I bilo je da, sad možda će neke tetke se trljaju o sedište. Apelujemo da, ako imate takve iskustva da nam se javite i ovo ih podelite sa nama.